Srbija u stvari ima vrlo apsurdnu situaciju. Dakle, mlekari koji po sad važećem, mlekare po sad važećem pravilniku ne mogu da uzmu i da otkupe od proizvođača mleka zbog povećanog aflatoksina od 0,1 mikrogram. To mleko i ono se ne plaća farmerima, imamo ogromnu ekonomsku štetu, a u principu to mleko bi se moglo izvoziti u 2/3 sveta. Znači, od Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, Kine, Indije i ostalim delovima sveta i mogla bi se ostvariti sigurno velika ekonomska korist. Napominjemo da taj pravilnik koji ćemo danas izmeniti nije deo nacionalnog programa za integraciju u Evropsku uniju i njegovo usvajanje nije bila obaveza Srbije, nego se radilo o nepotrebnom i nekritičkom prepisivanju EU propisa o kojima sam već govorio ovih dana. S obzirom da je ovo vrlo osetljivo pitanje i da ovih dana izuzetno tangira naše građane, mi smo uputili zahtev da se o ovom našem predlogu izjasne i zdravstvene ustanove, pre svega Ministarstvo zdravlja, i eminentne zdravstvene ustanove kao što su Batut i Vojno-medicinska akademija. Sa svih ovih adresa dobili smo identičan odgovor, odnosno nema naučnih dokaza da postoji razlika po zdravlje građana u vrednostima 0,5 ili 0,05 mikrograma aflatoksina u mleku. Zbog toga će ministarstvo